sad da trenutno vidim neke mlade ljude, a mogu samo da pretpostavim da je vladajuća stranka iskoristila za neke svoje poslove. Ne znam sad šta bi moglo da bude, zaista. Evo, svakog dana prolazim na ovih mesta. Viđem mlade ljude koji tu ulaze i izlaze. Pa su onda to dali neki vajda obuka kompjutera i tako. Sad viđem stalno neke ljude iz koji ne znam koji su, ne znam, moguće da je neka stranka. Opomenite ih da počiste. To mi tako smeta strašno.